Sad evo, Ajde, ajde, nisi na koncu. ajde, reci, ajde, ajde, stoj. Hoćeš sudit za mene. ajde, ajde da te vidim, ajde, ajde. Hoćeš se udat za mene. Još. Hoćeš se udat za mene. Ne. Ovo nešto samo, ovo nešto samo insinuira nešto nas. Prvo je rekao meko, Ratka nije bio sigurno. Nisam bio sigurno, ti si zbilja pročitao ovo Susana. Svaka ti čast. Pa ja nisam znao kaj je on rekao, da li zbilja će proći. Ovo je znao ona na pamet. Ne mogu vjerovati. Ali dobro, 200. Dobro, ja ću ti ovo zapamtit, samo da znaš. Nije, došla tako. Tomo, ako nisi znao, ja sam veliko zlopamtilo. Znači, sve pamtim.